Evo ovog možda i ovo. I ne da pobaci. A možda. Šutni kako mene lopta! Oj, dobar šut. Ja sam šut sad cijeli. Ja ću do sada. Ali, jo! Mogu da verujem. Ajde. To Zlatan. Mogu da bacim, ću mi se ovo. Čuj pa režma. Vola. A dodaj! Dodao sam. Offside. Diži. Srbina, diži. To je ta! Ne mogu ja ovdje promenim dole da mi neko uletilo, on meni tam bliže igrač klopu. To je ta. Ide na malo prostor. Ali smo odigrali ovaj napad, svi. Ulazi, uđi. Joj, šta si odradio šbrdo? Ko je bio gol? Trk za njih ne pričaj. Do noge otišao gol. Dobio sam pravo. Gol, laga. Ajde! Stižeš, stižeš. Joj, što hustio! Joj, dragani. Ne radi, šta sam ti rekao? Čo, pa kako? Slušaj. Ne, ovdje nam da je Ševčenko opet, rekao sam tako. U mamu mu jebem, vidiš šta je video. Da nije kompjuter. Da nije kompjuter, ne ugasirao. Opa. Idi ti na njega, ja ću sad na njega. Je lop. O, udri, jasta, puni, ne ubacuj. On daj gol. I pola sata da uvaciš ritam kuda da kreneš pa onda. Pa razmišljam da ću proći vamo, ali ne dajem se. Kad nada prozor napadu. Pretisni snajka, ne pušće. Šut, šut, Pa ne mogu dođem do lopte. Nije vezem. šut, šut. Kucka, kucka, šut. Udar šut, ne može svime. Bum. Vamo u liniju samo pred. No, pa ako ne mogu dodam na x. Ja sam izvukao, još sve da pičkam. Vidiš i ti odeš i ja odem. No, pa. Kako loši šuter, gol. Jebi ga, na trojica. Se bojići ga nekog igrača. Ne možeš dati, gledaj ako sam ja bliže onda ti pusti. Ovaj sad. Sada. Steniš Akić, ja? Ako prođe, prošlo je. Nek seru. Ovako, ide prvo do formacije, malo.